Ćao svima i znam da mi je ovo već treća pozadina za redom kako menjam, ali stvarno pokušavam da pronađem najidealnije rešenje, jer ovaj stan, nažalost, uopšte nije svetao dovoljno, dakle, prirodnog svetla skoro da uopšte nemamo, naravno imamo prozore u stanu, ali su jako mali, imaju neku foliju na sebi i dosta su visoki, dakle nije kao u Gentu da mogu, na primjer, da sedem na pod i da mi je prozor odmah tu. Sa druge strane, belih zidova skoro da uopšte nema, praznih zidova skoro da uopšte nema i vidim da vam se ona prethodna pozadina nije svidjela, tako da mi recite da li vam je ova možda malo bolja. Što se današnjeg videa tiče, konačno radim favorite. Nisam ih radila ni za decembar, ni za januar, tako da sam jako uzbuđena što su konačno stigli na red. Ja ovdje imam jako mali prostor pa pokušavam da se namestim. Ali, hajde da počnemo. Naravno, kao i uvek, od nege lica. Vidim da vam se u mom prošlom videu gde sam se šminkala, da vam se jako dopalo moje lice bez šminke, odnosno da ste ga jako hvalili, da ste rekli da se dosta promijenilo, poboljšalo i naravno da se slažem tu sa vama i stvarno posvećujem jako, jako puno vremena nezi lica, mackam se non stop, stavljam neke maske, non stop ga čistim, perem, trudim se da budem što manje bez šminke i mislim da je dosta urodilo plodom, ali također moram da pričam o nekim proizvodima koji su mi malo pomogli u tome. Prvi proizvod koji mi je definitivno pomogao u tome jeste Foreo Luna Play Plus. Ovo je nešto što sam ja dobila od njih, negde otprilike u decembru. Foreo je stigao u DM i poslali su mi jedan mali slatki paketić u vidu ovoga i četkice za zube. Ja poslednjih godinu i po dana sigurno nisam koristila ni jednu spravicu za čišćenje lica, dakle to sam isključivo radila rukama. Smatrala sam da mi je to u tom momentu najbolje za moje lice. Prala sam lice samo uveče, dakle pred spavanje, kada skinem šminku, onda operem lice i uradim dalju negu. Međutim, kada je Foreo stigao, pročitala sam da to treba da se radi i ujutru i uveče sa njim i to sam i počela da radim i iskreno i sami ste vidjeli koliko mi je lice svežije i čistije. I ono što ja radim jeste da nanesem, dakle prvo ga pokvasim, nanesem proizvod na njega, uključim pulsiranje i prosto ga utrljavam i čistim na takav način. I to radim nekih 30 sekundi do 1 minuta, zavisi koliko vremena imam i kako sam raspoložena. Te mi je puna memorija, te lola laje, uopšte ne mogu da snimim ovo u jednom cugu, ali nema veze. Dakle, to bi bilo sve što se tiče Foreo Lune. Stigla je u DM kod nas, tako da, eto, obavezno ga isprobajte, meni je stvarno dosta pomoglo. Sljedeći proizvod jeste nešto što ste vidjeli da koristim u prethodnom videu i dobila sam puno komentara kako ga previše koristim jer ovo ima iglice. Dakle, jako bitna stvar, Nurse Jamie Roller nema iglice. Dakle, ne znam da li možete da vidite, ovo su samo male gumene tačkice. I ono što ja radim s ovime jeste svako jutro i svako veče kada nanesem svoju kremu, uzmem i rolam se. Da li ja sad to da radim preko šminke, da li će da se razmaže, pitanje. Ali dakle, prosto idem gore-dole i uglavnom radim obraze i vrat. Na ostalo se ne fokusiram toliko jer smatram da nema potrebe. Ali eto, ovo je nešto što jeste malo skuplje za to što jeste, s obzirom da košta nekih 60 eura, ali ja smatram da mi pomaže. Ja sam neko ko se inače često probudi ujutru, onako malo naduven, pa onda moram da stavljam led, malo se rolam i to sve spadne na svoje mesto u roku od 10-15 minuta, ali eto, ovo je jedna od stvari koja smatram da mi pomaže i ostavit ću dole link za nju jer stvarno statement u mojoj beauty rutini poslednjih 2-3 meseca. Zatim, stvar koju koristim, dakle, sa mojim Sisley tonikom koji ste vidjeli u videu o nezi lica koju ću da linkujem ovde negde, ali ovo je nešto što sam kupila na Asusu da isprobam, znam da je sada došao i kod nas u Sephoru, ali u pitanju je Pixi Glow Tonic i ovo je dosta povoljna stvar, mislim da košta nekih 10-15 eura. I ja ovo koristim, dakle, jedno večer koristim ovo i drugo večer koristim Sisley. Smatram da je Sisley
najbolja stvar tamo negde, ali ovo je nešto što je mnogo povoljnije i takođe odlično radi svoj posao, tako da čak u Sephora mislim da ima male bočice ako želite da isprobate, fenomenalno. Tako da to bi bilo to. Zatim idemo na negu kose. Dakle, ja sam u takođe video o nezi kose, sve sam vam ispričala i sve i dalje stoji isto. Jedino što se promenilo jeste da sam potrošila onu moju čuvenu masku koju koristim već godinama i naravno opet nisam nigde mogla da je nađem. Morat ću da kupim zalihe te maske jer je stvarno obožavam. Ali ono što sam uspela da isprobam umeđu vremenu jeste Kene Care Vital Nutrition Mask koja izgleda ovako. Dakle, ovo svetlo je stvarno, stvarno prejako. Mislim da ne možete ništa da vidite, ali ajmo, evo ga, ovako ćemo. Ja sam ovo koristila, dakle, proteklih par nedelja, skoro da je uopšte više nema. Ono što ovo radi jeste da hidrira suvu i oštećenu kosu i stvarno je jako, jako dobra. Uz nju sam koristila takođe Kene Keratin Smooth dvofaznu prskalicu, koja se sad malo izmešala, ali dole je plavo, gore je belo i morate da je promućkate pre upotrebe. Dakle, ja sam ovo stavljala kao moj finalni korak pre početka sušenja kose, sa obzirom da stavim, kao što ste sami videli, dosta, dosta stvari. U ovoj liniji takođe postoje i šampon i balzam. Ja balzam ne koristim, s obzirom da uvek stavljam masku, jednostavno to mi je, ne mogu da kažem navika, ali smatram da moje kose mnogo više prija maska i ta neka vrsta nege nego balzam. Tako da to nisam probala, šampon sam probala i šampon je skroz ok. Ovo imate da kupite u Liliju i DM-u. Zatim, nega kože. Dakle, ja sam jedna od onih ljudi koja volela bih da mogu da kažem da sam imala tu naviku da se mažem posle svakog kupanja, ali nažalost nisam. I bez obzira koliko god da sam gledala moju mamu da to radi non stop i da se non stop macka i stalno je bila uvijena u nešto, ja prosto nisam imala tu naviku i bila sam jako, jako lenja. I obožavala sam ja kreme i mirise i svašta sam ja tu tako imala, ali namažem se jednom nedeljno i zaboravim na to. I onda sam krenula da idem na anticelulit masaže i išla sam svaki dan dok sam živjela u Beogradu i to mi je pomagalo, em zbog celulita, em mi je oblikovalo noge, a na sve to ona kako me masira, ona me maže sa uljem i sa kremom i meni su noge bile hidrirane. I to je tako prolazilo, sve je bilo super, dok ja nisam otišla u Belgiju na malo duže, pa na još duže, pa sam na kraju i ostala. I nisam više, dakle, ja sad kad odem u Beograd idem na masaže, ali prosto prođe po mesec, mesec i po dana da se ja ne izmasiram ni jednom. I noge su mi postale jako suve. Tako da sam ja počela manično da se mažem. Posle svakog kupanja, ujutru pre nego što se obučem, postala sam stvarno opsednuta. I dosta sam krema isprobala. Ima stvarno fenomenalnih na tržištu. Ona Terry Bomb de Rose mi je omiljena kada mi je koža stvarno, stvarno suva, ali ovako za dnevnu upotrebu kada nije toliko nešto alarmantno, počela sam da koristim ovu Laura Mercier od vanile. Dakle, ovo je Body & Bath Cream Soufflé. Dakle, ovo je nešto što sam ja godinama htjela da probam i da kupim, ali nikako se nije dešavalo, ne znam zašto, te imam više kilograma u prtljagu, pa ne može da stane ovolika bočica, te ovo, te ono, te zaboravim, te nema vanile, te strašno. I konačno sam je uzela u Londonu. Iskreno, ja sam mirisom opčinjena. I kao što vidite, dakle, evo ja koristim već nekih mesec dana, manje više, dakle, ima još dosta ovde, moći će ovo da se koristi sigurno nekih 6 mjeseci, ja mislim. Jeste malo skuplja krema, ostavit ću link dole iza nju. Zatim, sljedeća stvar koju koristim zajedno sa time jeste True Organic Pharmacy Sweet Vanilla Dry Oil, koji izgleda ovako. Dakle, ovo je takođe malo skuplja stvar, mislim da je koštalo nekde oko 35-40 funti. I ovo je suvo ulje koje miriše na vanilu i iskreno, jako, jako hrani kožu i fenomenalno miriše i još lepše sijucka onako koža. Dakle, nema nikakve čestice sjajne, ali prosto kako je ulje i kako je suvo, koža dobije tako neki predivni osjećaj da
ova kombinacija mi je stvarno bila i dalje je omiljena i svaki dan je koristim. Sad kad smo završili sa negom svega, sad možemo da pređemo na ovu malo dekorativnu kozmetiku i šminku. Dakle, imamo par stvari. Prva stvar o kojoj želim da pričam jeste Huda Beauty puder, koji sam spominjala u prethodnom videu. Dobila sam nekoliko pitanja. Prvi je, s obzirom da je gušći, da li mi se lomi, odnosno da li mi se stvaraju one linije. I moj odgovor je ne. Dakle, puder je flawless, perfektan. Dakle, nema, ne pravi ništa na licu, napravi ga ujednačenim. Evo i sami vidite, ja ga danas imam na sebi. Najbolji puder koji sam ja probala, ne mogu da kažem u skorije vrijeme, jer je Saint Laurent All Hours također fenomenalan i dopada mi se Too Faced Peach Perfect možda, ne znam kako se zove, ali mislim da je Huda ipak odnela pobedu u svemu tome. Jeste full coverage, jeste dosta težak, ali stvarno je napravi lice fenomenalnim. Ja sam, kao što sam već rekla, u boji Butter Pecan 330. Ostavit ću link za njega dole na Cult Beauty-u. Ima ga u Sephora u Francuskoj, ima ga u Sephora u Nemačkoj, koliko sam čula. Tako da ga ima po Evropi da se kupi. Kod nas nisam sigurna da li će doći. Trenutno ga nema. Vidjela sam kad sam bila u Beogradu pre, koliko sad, već 2 nedelje, da je došla Huda Beauty paleta, ali ona prva, dakle Rose Gold, ako nekoga zanima. Puder, dakle, nemam informaciju da li će doći, ali eto. Zatim imam stvar koju sam tek kupila i jako mi je glupo što ostavljam u favorite, ali ne da sam oduševljena, nego koristim ga evo već nekih par dana i Becca highlighter. Dakle, vidjeli ste i sami kako sija, ali morala sam da ga spomenem jer koliko znam limited edition je i možda će se do sljedećih favorita rasprodati. Tako da, eto, ja ga danas imam na sebi i možete da vidite kako si juckam. U pitanju je Parisian Lights. Zatim senke. BH Cosmetics, kao što sam rekla, stiga u Srbiju i može da se poruči isključivo online. Ostavit ću link dole. Dosta povoljne senke, dakle, koštaju oko 2000 dinara. Jako dobro pigmentovane, evo ja danas imam to na sebi. Ima raznoraznih boja, nijansi, ima više paleta. Dobijete 28 senki unutra. Dakle, ja sam, kao što sam vam već rekla, poslali su mi ovo tako da malo su promašili boje, ali ova strana je mnogo bolja. Dakle, ima malo fallout, ali mislim da je to normalno. Malo ste me grdili što vam nisam svočuvala u prošlom videu, pa hajde da vam sad pokažem. Dakle, na primjer, ova sjajna, zatim roze, crvena. Dakle, jako su pigmentovane senke. Ja sam oduševljena. Dakle, stvarno nisam znala šta da očekujem kad sam ih dobila. Nisam, evo, i sami vidite, dakle, ovo je u jednom potezu. Dakle, jednostavno nisam znala šta da očekujem, ali su me prijatno iznenadili. Posljednja dva proizvoda su za usta. Jedan je Maybelline Superstay Matte Ink u boji 05. Ovo svetlo me toliko izluđuje da ne mogu da vam objasnim. To je boja koju ja danas imam na ustima. I druga stvar jeste Dior Lip Glow Matte Balsam. Stvarno ostavljam matte, postoji, ima i sjajnih, ali ja sam više za matte usta, ne znam koliko možete da vidite, evo ga ovdje. I imamo još proizvoda, ali završili smo sa kozmetikom i šminkom. Ovo je nešto što sam ja opsednuta već duže vreme i stalno pokušavam da nađem neke nove mirise, stalno naručujem sa Amazona i konačno sam potrefila dva omiljena i najbolja na svetu. Dakle, ovo su fragrance oils koji ja ubacujem u onaj diffuser vode. Dakle, da ovo kad ubacite u vodu, on ga parom raširi po cijeloj sobi i to je nešto što je meni konstantno upaljeno i stvarno obožavam. Ali, jedan koji sam otkrila jeste Sugar Cookie. Dakle, ovo je neki P&J brand. Ja nemam pojma. Ostavit ću dole link, dakle, pronaći ću ih i ostavit ću dole link. Jer ovaj miris, ako volite miris vanile, ovo je nešto
najsavršenije na svijetu, bukvalno miriše kao da su se kolači sad ispekli u rerni. I čak mi taj sugar cookie miriše mnogo bolje nego čista vanila, jednostavno mnogo je bolji miris iz nekog razloga, ali i vanila je fenomenalna. Zatim imam naočare za sunce, u pitanju je Gucci model, koji sam ja dosta dugo tražila i konačno ga je moja Julie dobila. Ostavit ću link za njenu radnju dole jer stvarno ima najbolju selekciju naočara za sunce. Nisam ih skinula od kad mi ih je poslala i stvarno skroz moj tip naočara. I poslednji favorit jeste knjiga. U pitanju je Eloisa James, 7 minuta u raju. Ono što je meni krivo jeste što nisam uzela još njenih knjiga, s obzirom da sam, kad sam ovu pročitala, shvatila sam da su povezane, ali nisu povezane tako da morate da čitate od prve, već, na primjer, glavni junaci ove knjige se pominju u neke tri prethodne njene knjige kada su bili deca, kao neki sporedni likovi. Tako da, toplo preporučujem, jako dobra knjiga. Ja inače ne volim kada su knjige u starom vremenu, dakle ovo je tipa 1820-a, na primjer, ako se ne varam da je tako nešto pisalo. 1801-a, evo ovdje, na primjer. I to generalno nije neko vrijeme o kom ja volim toliko da čitam, ja sam stvarno neko koji onako izašao i skočio iz modernog doba i čak više volim da idem u budućnost nego u prošlost, ali progutala sam knjigu i stvarno moja topla preporuka. Dakle, romantična je, skroz naravno, mislim da već do sad znate kakve ja knjige volim da čitam i da to nisu neke teške knjige, da su to ljubavni romani, tako da, strava. I došli smo do kraja ovog videa, konačno, s obzirom da sam pričala i pričala i pričala. Ali, ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte, postanite subscriber mog kanala ako to već niste. I šta sam još htjela da vam kažem, recite mi o pozadini šta mislite o ovoj. Nadam se da je svjetlo ovaj put malo bolje, stavila sam ga tačno ispred mene. I ostavite mi neki lijep komentar. Želim vam lijep dan i vidimo se uskoro. Ćao!